Jesu, ovo je Radulović, ovo ga ćemo mi da glasamo, ova će da pobedi Vučića. Dobar dan. Ova će, dobar dan. Hoću. Hoću, ako Bog da, inšala. Evo, izvolite. Dobar dan, novine jedne. Hvala. Izvolite. Novine jedne za vas. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Komci, novine jedne. Ćao, čao. Novine jedne. Hvala. Hvala i vama. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako je? Kako je, šta radiš? Ja sam Ramo, jesi dobar? Dobar, odličan. Imamo tamo, daj mi svoju ruku. Evo još jedan. Imamo tvoj materijal. Biće u redu. Hvala puno. Bravo. Svako dobro. Vama takođe. Novine jedne. Momci. Dobio sam dobro. Dobro, da vam ne dajemo onda više. Evo, možda njemu. Dobar dan. Mogu vama da dam jedne novine. Kako ste? Dobar dan. Vama takođe, odlično. Hajde razbijete ove idiote. Samo izađete i glasate. Dobar dan. Da pobedimo, tako je. Hvala i vama. Maksi, šta da uradiš, brate? Glasajte pa ću sve da uradim, piše tu. Imaš ti ovde u korište, imaš. Ima, jel? Ima. Dobar dan. Dobar dan. Sve najbolje. Dobar dan, novine jedne. Hvala, živi bili. Hvala, vi takođe. Novine jedne. Dobar dan, jedne novine za vas. Hvala i vama. Hvala, ako ne pobedite, onda... Pa glasajte, pa ćemo pobediti. Pa glasat ćemo, imaćeš ti našu podršku. Hvala. Samo pametni naprijed. Biće pametno. Bilo je jako interesantno, jako mnogo ljudi, to je zaista veliko osveženje, puno mladih ljudi, stvarno je divno videti. Ljudi lepo reaguju, dali smo im ove novine, da pročitaju malo i šta nam je program i šta spremamo. I očigledno je velika motivacija se glasa protiv Vučića i o tome smo u stvari najviše razgovarali. Za vas da glasaju? Pa zato što mislim da sam najbolji kandidat da pobedi Vučića i da uvedem red u državu. Svi se boje njega, on se boji mene, zato što sam ga uhvatio kako krade i ne može da me pogleda u oči. Tako da ja mislim da to građani dobro osjećaju. Takođe imam veliko iskustvo i o čemu govorim, znam o čemu govorim, sve planove, odnosno program koji smo ponudili, ono što ćemo raditi je utemeljen u nekim analizama. Moguće je lepo živeti u Srbiji, moguće je lepo živeti u svakom delu Srbije, potrebno je samo uvesti red i ja znam kako to da uradim.